Lala, moj brat, ja i Lala imamo puno priča, ali ne možemo, nažalost, izlaziti u javnost s tim pričama. To su sve pozitivne, funny priče, ali nećemo to. Baš smo se ja i Lala sreli prije dva dana i sve smo to iskomentirali, prošli jednom i svaki put kad se vidimo, sve iz početka prođemo i opet se smijemo. Ja i Lala smo prošli jedan period, ne dug, kratak, ali lijep. I ja i Lala se ne čujemo svaki dan. Ja i Lala se čujemo jednom mjesečno, ali to prijateljstvo među nama je isto. Čuli se mi svaki dan ili čuli se svaka tri mjeseca, mi znamo šta smo mi jedno drugo. Prema tome, ja se s Duljanom čujem svaki dan i to je moj brat. Ali hoću reći da ne treba da se s nekim čuješ svaki dan da budeš veliki prijatelj. I s Vukićem se ne čujem ja stalno, čujem se najviše s Duljanom, ali ja i Vukić da se sretnemo sada, da se čujemo, znamo da smo bliski. Da smo bliski.